Farmaceutska kompanija Pfizer zatražila je od vlade Sjedinjenih Država da odobri imunizaciju dece mlađe od 5 godina izuzetno niskom dozom vakcine protiv COVID-19, što bi moglo da otvori put najmlađim Amerikancima da počnu da primaju vakcine već od marta. Šta bi na to rekli domaći stručnjaci i pedijatri? Zbog toga smo goste pozvali profesor dr. Valentinu Arsić-Arsenijević iz Udruženja lekara i roditelja za nauku i etiku, dr. Aleksandru Vukov, ona je pedijatar i alergolog, i dr. Tomislava Stevanovića, specijalistu pedijatrije, on nam se uključuje putem video linka. Dobro jutro ili već dobar dan vam u studiju. I dr. Stevanoviću također dobro jutro i vama. Pa evo, hajde odmah na početku da kažete, evo vi ste pedijatar i pitaću i nakon toga i druga dva gosta, dakle kako ste vi reagovali kada ste evo videli ovaj predlog? Dakle, da se deca od rođenja do 5. godine vakcinišu tim izuzetno niskim dozama. Da li je to neophodno? Šta kažete vi kao pedijatar? Znate kako, ja imam dugogodišnji pedijatrijski staž i zaista radim kao pedijatar dugo godina. Ja sam i pulmolog i alergolog, pa se bavim, da kažem, i malo šire, odnosno dopriču. Tako je i pulmolog, to smo zaboravili da napišem. Tako da, zaista vakcinacija jeste nešto što se savjetuje. Znači, to je preventivni vid zaštite dece i to radimo od rođenja. Znači, mi imamo, u Srbiji imate obavezan kalendar vakcinacije gde su vakcine koje su, da kažem, zakonom predviđene i postoje vakcine koje se preporučuju. Što se tiče vakcine protiv ove koju Pfizer traži odobrenje i tako za decu tih najnižih uzrasta, zaista mislim da je negde to još u fazi nekoj kada ipak treba malo sačekati da vidimo, znači prosto da se završe sva ispitivanja, da vidimo da li je sve to odrađeno kako treba i da onda prosto vidimo iskustva i drugih zemalja, a na našim, znači mi se vodimo preporukama, vodimo se zvaničnim vodičima, da onda mi dalje u ambulantama, da kažem, primenjujemo to. Pitanje je šta, koliko je vremena potrebno da se donese odluka da je nešto dobro, koliko treba vremena da prođe i koliko ispitivanja. Doktore Stevanoviću, šta vi kažete na ovu, hajde da kažem, ideju? Koliko je to neophodno s obzirom da se dosta govori o tome da virus i da virus slabi, naravno govori se i o tome da nije još kraj, ali da kao ove najnovije mutacije govore u prilog tome da je to negde već oslabljeni virus, da će on postati sezonski i tako dalje. Kako vi gledate na ovaj predlog? Ne bi trebali zaboraviti zbog čega se deca vakcinišu. Ona se vakcinišu ne zato da ne dobiju COVID, zbog eventualno nekih komplikacija, smrtnih ishoda i tako dalje, nego da ne bi prenosili virus na populacije i govorimo o nekom, ajde kažemo, mladem uzrastu, ali i na starije. Vidite, sad imamo Omikron ovde, koji se najviše prenosi u većim kolektivima, srednjim školama, i onda se ova najstarija populacija strada i oni nešto manji broj, oni koji su vakcinisani, ali pogotovo oni koji su nevakcinisani i koji su osobe starije od 60 godina sa pridruženim ili bez pridruženih bolesti. Znači, to je cilj vakcinacije. Dobro, ali niste mi odgovorili na pitanje. Da li biste vi preporučili roditeljima da vakcinišu decu od rođenja do 5. godine ukoliko se ispostavi da je to, ukoliko to institucije koje treba da to predlože? Jel mislite da je... Naravno da bi. Treba da prođe sve te faze od ispitivanja do primene na zapadu, recimo u Americi, pa onda sa našim autoritetima treba da govoriti i sprovesti plan vakcinacije dece i u tom uzrastu. Sada, profesorka, dakle, za vas pitanje, kako smo došli od toga? Na početku smo slušali da su deca praktično otporna na virus, da je to grupa o kojoj praktično ne moramo ni da razmišljamo. Posle, ja razumem, i virus je nov, usput su se neke stvari, dosta stvari se i dalje ne zna, ali onda smo došli do toga da sad, evo, i od rođenja i do 5. godine će možda deca
će se preporučivati da se deca vakcinišu. Kako vi gledate? Ja znam da je vaš stav, znaju svi, da protiv vakcinacije dece, je li tako? Tako je. Ali sada pričamo o koroni, dakle pričamo o COVID-19. Samo o COVID-19 smo se mi i organizovali, dakle, po pitanju vakcinacije dece i sada meni nije jasno ko to predlaže. To predlaže kompanija koja proizvodi tu inokulaciju veštačku i genetsku. Dakle, kompanija Pfizer ima interes da svoj preparat proda u što većoj količini. To je logično, to bi se verovatno i vi radili. Ono što jedna država mora da ima kao interes, to je da napravi dobru statistiku. I evo, ja sam donela jedan članak o Simi Miloševiću, akademik Radoje Čolović i ja smo to napisali za Srpsku akademiju nauka i umetnosti, gde je profesor Sima Milošević, naš čuveni mikolog, ali i kompletan doktor, davno rekao, bez tačnog statističkog pregleda nemoguće je voditi uspešnu borbu protiv bilo kojih bolesti. I druga vrlo važna rečenica koja ima primenu jeste da svaka intervencija koja ima za cilj unapređenje javnog zdravlja i medicinske nauke zavisi više od razumevanja i verovanja javnosti i lekara i od njihovog uverenja u neophodnost i korisnost određenih mera nego od brojnih zakonskih propisa. Što će reći? Što će reći da ovde prosto nedostaje statistika. Drugo, nedostaje poverenje. Dakle, sve ovo što se do sada dešavalo nije uverilo ni roditelje, a dobrim delom ni lekare u ispravnost određenih postupaka. Bilo da su to fizičke distance, bilo da su to nošenje maski, bilo da je to imunizacija. Mislite na zemlje koje sada imaju veliki broj zaraženih, a veliki broj imunizovanih? Tako je, naravno, vreme prosto pokazuje da je naš oprez i naša uzdržanost bila potpuno opravdana, a ona je bila iz razloga što nije prošlo desetogodišnje ispitivanje određenog leka i analiza svih benefita i negativnih. Ali profesorka, ako vam kaže, ako nama, vama, roditeljima, kaže dve doze vakcine farmaceutskih kompanija Pfizer-BioNTech pružaju zaštitu protiv retke, ali ozbiljne upale organa koja se može pojaviti kod dece nedeljama nakon infekcije COVID-19. To su objavili Centri za kontrolu i prevenciju bolesti i zaraza. Procene ukazuju da je vakcina efikasna 91% u sprečavanju multisistemskog inflamatornog sindroma kod dece uzrasta od 12 do 18 godina. To je navedeno u studiji. Pa onda, najnovija izraelska studija pokazala je da su deca vakcinisana protiv koronavirusa zaražavaju omikron varijantom upola manje u odnosu na nevakcinisane vršnjake. Pa onda kada nam kažu koliki je broj da je u Brazilu od korone umrlo 2000 beba, samo 1300 do aprila prošle godine. Dakle, kako onda da shvatimo da nema studije? Ovo kada se pročita, svaki roditelj će pomisliti pa ja ovo ne želim za svoje dete. Dajte da vidimo tu duplu zaštitu, te dve doze i Pfizera koji je to napravio i ostalih proizvođača vakcina, da vidimo šta kažu stručnjaci, jel tako? Tako će posle ovoga svega što sam rekla, jel tako? Kako ste napravili selekciju toga što ste rekli? Kako mislite? Koju metodu ste primenili da bi napravili selekciju ovoga što ste danas pročitali? Pročitali. Da. Koju metodu ste vi primenili? Pa ono što sam pročitala u agencijskim vestima. I ono što se može naći u medijima, a to je ono što mogu i naši gledaoci. Tako se ne rade ozbiljne medicinske analize. Ali čekajte, ko treba da radi medicinsku analizu? Mi ili i roditelji ili neki stručnjaci, je li tako? To mi vi odgovorite, pošto vi kompletnu kampanju vezano za koronu već dve godine vodite kao novinari, novinari i mediji. Dakle, vi ste tu apsolutno bili dominantni. Neko će reći, mi baš vodimo suprotno, jer kod nas se dosta priča i čuje drugo mišljenje. Ne mislim na K1, mislim na vaš esnaf, na vaš novinarski esnaf. Dakle, vi pravite selekciju toga šta ćete javnosti predočiti. Dobro. Oni koji su morali
da naprave drugačiju selekciju, to je moralo da bude Ministarstvo zdravlja i naš Institut za javno zdravlje Batut. Dakle, njihova je uloga bila i da naprave statistiku po određenim grupama, a takođe da naprave selekciju odgovarajućih relevantnih medicinskih dokaza. Ono što ja vama mogu apsolutno ovde da kažem kao činjenicu, to je da naš zakon, zvanični, još uvek aktuelan, Zakon o lekovima Republike Srbije, u članu 63 kaže da su klinička ispitivanja na zdravim licima koja nisu navršila 18 godina zabranjena. Svaki lek koji nije završio sve faze ispitivanja, on ne može biti primenjen na mlađima od 18 godina. Pa kako će onda da urade ispitivanja na deci da kažu da je ovo bezbedno od 0 do 5? To vi mene pitate. Pa mi se zalažemo protiv toga. Nemojte me vi to pitati. Ja sam ovde da vas upozorim kao novinarsku struku na ono šta su činjenice i na koji način treba da se dolazi do određenih poruka javnosti. Mi smo pokušali da određene poruke zasnovane na medicini, zasnovane i na dokazima, saopštimo javnosti. Vi jeste televizija koja ste to omogućili, evo čak ste me sada zvali za par dana nekoliko puta na moje iznenađenje, ali je pitanje, i to će se svakako analizirati, koja je uloga bila medija pre svega u svem ovome, a naravno i lekara, ali ipak moram da kažem da su lekari u ovom projektu imali veoma, veoma specifičnu i tešku ulogu. Oni na toj takozvanoj prvoj liniji, ali i oni koji su pokušali da stvari prikažu iz nekog drugog ugla, oni su bili i progonjeni, njima je prećeno i tako dalje, uključujući mene. Ali kada imate situaciju pandemije, vi prenosite ono što su negde zvanični stavovi, naravno treba da se čuje i druga strana i oprečno mišljenje, ali ono što je zvaničan stav negde države, državnih institucija. Doktore Stevanović, evo vas da pitam. Ja se izvinjam, evo, ja ću vam reći šta je zvaničan stav državne institucije Batut, a to je uputstvo o vakcinaciji zvanično. Dakle, ovog trenutka ako odete na sajt Batuta, vidjet ćete ne mogu se vakcinisati deca ispod 12 godina u ovom trenutku. Do pre par meseci zvaničan stav je bio ne mogu se vakcinisati deca ispod 16 godina. To je bio zvaničan stav. Ali mimo tih zvaničnih stavova, onda se provlače novinarski stavovi, onda se provlače razni drugi stavovi i onda vi kažete, ali ljudi su zbunjeni. Evo da vidimo zbog čega su zbunjeni. Upravo zbog toga što mimo zvaničnih stavova koje je i ministarstvo dalo i Batut u medijima i u novinama potpuno drugačiji stavovi cirkulišu. Doktore Stevanoviću, ako čujemo da ne mogu da se vrše, da kažem, ispitivanja vakcine na mlađima od 18 godina, kako ćemo mi da znamo da su ove vakcine i od do 12 i do 16 i do 18 i evo sad ova koja se najavljuje od rođenja pa do 5. godine, kako ćemo da znamo da su dobre? Molim vas. Ovo su, ovo što profesorka priča, to je normalno obične, odnosno teške manipulacije sa veoma lošim porukama koje se pruži i narodu, i lekarima, i pacijentima. Sve ovo što je govorila profesorka je, da kažemo, površno. Ali to su sve rekli stručni ljudi. Nedokazivo. Nije to rekao ekonomista, to su rekli, je li tako? Govorimo o profesorki, govorimo o profesorki. Njenoj aktivnosti, protiv vakcinacije dece od 12 do 18 godina. Oni su izdali na svoj pamflet pre ne znam koje vreme. Tu se potpisalo gdje je 50 lekara i tako dalje. I profesor koji je jedna od vaših emisija savjetovala umjesto vakcinaciju ivermektin. Dalje. Ivermektin sad nije tema nego vakcinacija. Ne, molim vas, samo zašto? Treba da da na neki način shvatimo likove kao što je profesorka Oksana Torović, Belojević i Kamenov. To su ljudi iz struke koji su napravili najviše štete kad je u pitanju vakcinacije i očuvanje narodnog zdravlja.
Samo ću vam citirati jedan detalj tog pamfleta, gde doktorica, odnosno profesorka Valentina, kaže da nas, koji se zalažemo za vakcinaciju od 12 do 18 godina, da se stidimo svojih sramnih postupaka. To još uvek možete da nađete negde. Dalje, imao sam jedan intervju na lokalnoj televiziji iz Zrenjanina, gde sam preporučio tu vakcinaciju od 12 do 18 godina i doživao sam pravične uvrede, pretnje, sve zbog, recimo, stavova osoba kao što je... Ali dobro, samo da kažemo da profesorka Valentina ovde nije iznala svoje stavove, ona je citirala, je li tako, ljude iz nauke, iz relevantnih izvora. Ma nije citirala, molim vas, ona manipuliše. Ona manipuliše. Nemojte da joj verujete. Osim toga što nam kažete da joj ne verujemo, što kažete vi. Dakle, kako će onda, kada čujemo da ne mogu da se, da prosto se ne rade istraživanja, eksperimenti, kako god hoćete to da nazovete, na uzrastu mlađem od 18 godina, kako mi onda da budemo... Ma nije tačno, molim vas, ali vi ne možete da vodite dijalog sa osobama poput profesora. Oni imaju svoje stavove, svoju medicinu, oni su neodgovorni i neosetljivi na ovu pošast, smrtne slučaje, pogotovo mladih ljudi. Niti odgovornost nije, a to je sve stvar njihovog karaktera. Oni su narcisoidi sa znacima, ajde kažem, mesijanstva. Da, nećemo sad da pričamo o tome. Da, sprečite ga. Da, hajde da pričamo da se usredsredimo na činjenice istraživanja. Pošto nije emisija, da. Ma na činjenice, pa ne vredi vam je ovde, nema činjenice. Pa dobro, kako, rećite... Molim kameru da fokusira činjenicu. Da. A da gospodina objasnite da se bavi vakcinacijom dece činjenicama, a ne mojom ličnošću i mojim delom. Jer ukoliko želi da govorimo o sebi, a šta to držite u ruci? Evo pročitajte, pošto vi ste spremili ovu emisiju, pa pročitajte. Pa ne, neću ja da čitam, vi ste to doneli, ne ja. Ja mogu ovo da pokažem, ali koje ste dokumenta doneli, to možete vi da kažete. Nisam ja došla na propitivanje. Naravno, ono što želim... Kada mi budete dali reći... Da, kažite, dakle, šta ste doneli? Da li sam sada ja dobila reč? Da, dobila ste reč. Dakle, čekajte, profesore, samo da, doktore, da kaže, profesor kao izvoru informacija koje nama, koje sada iznosi, izvolite. Dakle, mi se veoma ozbiljno bavimo analizom veoma ozbiljne literature, naučne literature, a i zakonskih dokumenata. Dakle, mi u našem timu imamo veliki tim advokata, pravnika, a sa druge strane imamo veliki tim lekara. Dakle, ovo što je kolega uvaženi i poštovani rekao, apsolutno je pokazano da nije istina. Dakle, inokulacija koja se daje injekcijom ne prevenira transmisiju virusa. Dakle, ta osoba, bilo da je to dete, bilo da je to odrasla osoba koja je dobila vakcinu putem injekcije, nije zaštitila ulazna vrata, dakle, respiratorni trakt. Tako da su oni i dalje prenosioci virusa. Štitili od smrtnog slučaja? Dakle, smrtni slučajevi, da bi bili dokazano da su zbog koronavirusa, mora da se potvrde obdukcionim nalazom. To se ne radi. To se ne radi, tako da je to hipotetički. Ja molim statistiku vezano za smrtne slučajeve. Dece od 0 do 5 godina, a da je dokazano da su izazvani koronavirusom. Drugo što želim da kažem, to je da se ne mogu deca žrtvovati da bi se bilo ko zaštitio. Čak i da to jeste tačno, ali vreme je pokazalo da to nije tačno. Profesorka, kada kažu u Brazilu je, vi kažete trebaju mi dokazi da su smrtni slučajevi izazvani koronom. Ako mi pročitamo vest, sada ja ne znam iz kog izvora, nisam čitala naučna istraživanja, za to ste tu valjda i vi i struka, dakle svi oni koji su trenutno učestvuju u razgovoru, dakle u Brazilu je od korone umrlo oko 2000 beba. Mi tome treba da verujemo, ovo čitaju svi.
Molim vas, a vi onda kažete, nema, razumete? Ne, ja ne mogu da komentarišem podatak iz Brazila, ja bih volila da komentarišem podatke iz Srbije. Da li vi imate bilo koji podatak iz Srbije koji se odnosi na stratifikovane grupe pacijenata? Ja nemam podatak pacijenata. Nikoliko je vakcinisanih u bolnicama, to nismo dobili. Evo, ja sam na PubMedu pokušala da nađem te podatke, njih nema. Kažite dakle, mi, evo samo da uključimo doktorku Vukov, kakvo je raspoloženje kod roditelja? I kakva su pitanja koje roditelji postavljaju? Jel pitao neko, hoćemo mi sada deci od 0 do 5 davati vakcine? Kakvo je raspoloženje do sada kad govorimo o deci do 18 godina? Pa, za tinejdžere moram da kažem da postoji interesovanje. Znači, za decu fakultetsku, naše fakultetlije, za decu srednjoškolce, da kažem da roditelji dolaze, da pitaju, da se raspituju, da dosta čitaju i da negde su zbunjeni, prosto da kažem, nekim našim oprečnim stavovima koji inače u Srbiji, prosto što kaže, je to vrlo izvesno. Tako da za njih zaista dolaze i pitaju. Ja moram da kažem da ljudi koji dolaze iz inostranstva, malo nekako mislim da su kod njih ti stavovi jasniji, da oni prosto imaju tu, kao recimo kod nas je do skora bila, pričali smo i na tu temu, vakcina protiv varičele koja je godinama u inostranstvu, a kod nas je sad tek preporuka, znači nije ni u zvaničnom kalendaru, tako da mi negde kaskamo po tom pitanju, da kažem, za Evropom, ali za tu neku srednju, za tu našu decu koja su sada, koji vode aktivan društveni život, koji žele da putuju, koji hoće da se druže sa svojim vršnjacima, oni se negde raspituju i oni zaista žele da bezbedno nastave dalje, sad ovaj, da kažem, njihov deo života koji bi trebao da je vrlo sadržajan, da je vrlo... Kao lekar, pedijatar, pulmolog i alergolog, konsultujete li vi i koje konsultujete naučne izvore? Da li pedijatri među sobom raspravljaju na ovu temu, iznose argumente, konsultuju se, imaju neke seminare? Evo, to je i pitanje i za doktora Stevanovića i za vas. Naravno da da, i uvek se morate voditi medicinom zasnovanom na dokazima, to je to što je profesorka rekla, i znači vi morate da sledite, ja kao poslednja karika, ja sam u ambulanti, bila sam u domu zdravlja, pa u bolnici, pa sad u ordinaciji. A koje dokaze vi sledite? To su studije i onda znači veliki broj studija, naši stručnjaci, profesori, imunolozi, epidemiolozi i imunolozi, oni su ti koji na osnovu studija, na osnovu naše statistike, na osnovu onoga što se dešava i kod nas u zemlji, mi možemo da gledamo iskustva drugih zemalja čija je medicina naprednija nego naša, koji su, da kažem, negde ipak ispred nas, ali mi moramo u skladu sa našim zakonima, sa našom populacijom da formiramo stavove. Pa i profesorka gleda neke studije, ima drugačiji stav. Dobro, zapravo, vaš stav je koji stav? Jel savjetujete roditelje ili kažete da odluče sami? Da vam kažem, za ono što ja savjetujem roditelje da decu vakcinišu, ali savjetujem da vakcinišu kada oni smatraju da je to vreme. Znači, to je ono što sam vam rekla. To je velika odluka za roditelje. Pa, ali, jeste. Ali da vam kažem, koronavirus i uopšte, to je nešto što je nama i dalje nepoznato. Mi nemamo i dalje lek protiv virusa, mi i dalje još, da kažem, negde pronalazimo način, on mutira. Nismo još negde do kraja skroz. A jesu li nam vakcine poznate skroz? Vakcine za koronavirus mislim da nisu. Doktore Stevanović, šta kažete vi? Šta nam je nepoznato još uvek i šta nam je, jesu li nam vakcine potpuno poznate? Jel možemo sa sigurnošću bilo šta, šta možemo sa sigurnošću da kažemo za vakcine danas koje imamo? Znači, vakcine su sigurne, proverene su, to što se nekim čini da je to za kratko vreme, nije tačno. Poštovane su sve procedure ispitivanja, faze. Kasnije, primjena na deci, govorimo o onom post-marketinškom periodu, znači nema nus efekata i on su bezani. Tako da, vakcine su sigurne, nažalost, kod nas je propala kompletna vakcinacija, mi imamo 50% vakcinisani odrasle populacije. A mi govorimo sada o vakcini ispod 5 godina. Mislim, tema je potpuno neprilagođena. Da, zato što ste pedijatri, pozvali ste da pričate o toj
o tome šta bi se i dali, kako bi reagovali pedijatri i stručnjaci kod nas, jer evo doktor Saša Milićević, on je udruženje pedijatara iz Udruženja pedijatara Srbije, kaže ako bi se desilo da virus mutira tako da daje teže oblike kod mlađe dece, onda bi o tome moglo da se razmišlja. Međutim, za sada deca tog uzrasta nemaju teške oblike i imaju dobru prognozu, a takođe i post-covid sindrom kod tog uzrasta je ređi. Virusolog Nada Kuljić-Kapulica takođe kaže da je prerano za ovaj potez. Šta je ono što mi do sada znamo sigurno za vakcinu? Znamo sigurno da nisu za Pfizerovu vakcinu, koja je genetska vakcina zasnovana na messenger RNA, znamo sigurno da nisu završena sva klinička ispitivanja, znamo sigurno da klinička ispitivanja u određenim starosnim grupama će biti završena tek u decembru 2023. Znamo sigurno da nisu urađene studije kancerogenosti i genotoksičnosti, a u obavezi je kompanija ili bilo koji proizvođač da to uradi. I znamo sigurno da oni koji su vakcinisani i dalje mogu da prenose virus. Kažite. To jeste tačno. To zaista jeste tačno. Ali dobro, vakcinacija uopšte kao vid preventive. Vi recimo kada dobijete ovčije boginje, zašto dajemo vakcinu? Zato što neko ko prođe sa lakom kliničkom slikom, njemu je dobro, dete je imalo 5 tačkica po telu i nije mu ništa, ima trajni imunitet. Ali dete koje je bilo 5 dana u temperaturi sa 39 temperaturom, čija je koža potpuno bila recimo puna varičele, ti roditelji jedva čekaju da vakcinišu i kažu eto mi nismo znali da vakcina postoji, a vakcina pravi recimo zaštitu 95, 6 ili 7%. Upravo klinička slika, dobro je da je COVID, ja jesam u ambulanti i dobro je da je COVID kod dece zaista sa blagom kliničkom slikom, ali moramo da negde razmišljamo i o deci koja imaju težu kliničku sliku, koja su ipak završila bolesna sa upalom pluća, tako da negde ne možemo da generalizujemo. Zaista mislim da ne možemo da generalizujemo taj neki... Kaže načelnica dečije klinike dr. Dragiša Mišović-Olivera Ostojić da je u toj bolnici hospitalizovano 38 dece, od kojih su najviše novorođenčad. I to isto kada čujemo i naravno kada čujemo vas. Dakle, nije ovde niko došao iz... kako da kažem, sa ekonomskog fakulteta. Dakle, imamo oprečne informacije i donosimo negde sami, moramo da donesemo negde sami zaključak. I takođe, ono što moram da kažem, evo, švedske zdravstvene vlasti obustavile su upotrebu, piše ovde danas, kopirali smo vest, to je vest od juče, čini mi se, upotrebu vakcine Moderna protiv COVID-19 za mlađe od 30 godina, navodeći da je to učinjeno iz predostrožnosti. Pa smo imali sa AstraZenecom isto priču oko krvnih ugrušaka. Dakle, i onda sada se postavlja pitanje kako bilo šta možemo da kažemo sa sigurnošću. Šta vi kažete, doktore Stevanoviću? Vi kažete da su sigurne. Što se Moderna onda obustavlja u Švedskoj? Pa, obustavlja se. To kraj prošle godine je bila vest. Evo sad mi. Da. Procena rizika od vakcine se vrši na nivou regiona, države ili nešto, ajde kažemo, šire. Ali tu Modernu primaju svi. Stvar države. Govorim? Ali tu Modernu primaju svi. Ma u redu je, ali pazite, nije jednostavno davati vakcinu, odnosno ne možete konačno dati sud o reakciji na vakcinaciju u Švedskoj, u Australiji ili u Americi. To je poznata stvar. Tako da, ljudi koji vode vakcinu, njihovi autoriteti, sigurno treba im verovati, ako kažu Moderna, neće biti primenjena ispred osvozu, zato što je par slučajeva bilo sa nekim trombolinama i tako da. A do sada, i isto tako u Austriji, gde je krenula obavezna vakcinacija, izuzete su osobe koje su preležale COVID i trudnice,
A mi sve vreme, i ovde sam ja pričala sa ginekolozima koji su govorili, i ne samo ginekolozi, dakle da je za trudnice potpuno bezbedno da se vakcinišu. Imala sam ovde dve trudnice, jedna je se vakcinisala, jedna neće živa da se vakciniše. Dakle, bavili smo se tom temom i onda je potpuno negde logično da ljudi žele informaciju više. Ko treba da nam je da? Tako, informacije precizne. Ne, sigurno u ovakvim. Sigurno ne, pazite, sigurno ne u ovakvim emitijama. Ove emitije koje vi vodite sa profesorima, ovo je cirkus. Ovo nema smisla. Ovo niti da ima smisla. Pa čekajte, kako kažete cirkus? Kako možete da kažete cirkus kada nismo zvali, ponavljam, ponovo ekonomistu? Zvali smo profesorku fakulteta, zvali smo pedijatra, doktorku. To što se vi ne slažete, to ne znači da je ovo cirkus, niti da doktorka ne zna šta priča. Zato što Nema razloga da se vodi dijalog sa njima, jer govorimo manipulacija i oni spadaju u grupu mešanaca. Malo plastična medicina, malo šarlatanstva. Pa dobro, ali vi sada isto ne pričate, ja sam vas pitala za ove najnovije informacije i vesti sa medicinskog stanovišta, vi sada pričate o šarlatanstvu. Dakle, ja sam vas pitala kako, vaš zadatak je da objasnite ljudima, ali tako, zato vas zovemo, vi ste cenjeni lekar. Pa šta znači? Pazite, moj zadatak je da edukujem, tačno, ja to radim, ali osobno poput profesorke i ostalih, se mešaju u moj posao u ordinaciji. Oni štete mom edukativnom... A dobro, ali osim toga vi ništa drugo niste nama sada rekli. Radim pitanju informacija, pa samo moment. Sve informacije koje ja dajem mojim roditeljima i deci, sve su zasnovane na medicini dokazima. Sve. Možete li da kažete jedan izvor? To nema veze sa tim. Zato im i govorim. Vi sad hoćete kao i prošli put da ostavite poruku narodu. Posle ovakvih emisija nema šanse. I dalje ćemo da ljudi... Pa čekajte, ako mislite da je rešenje da se čujete samo vi koji mislite na takav način, a ne druge kolege koji misle na drugi, ja nisam sigurna da ste u pravu. Vaša grupa kojom vi zastupate, šta vam kažu roditelji? Šta je ono što oni... Da, organizacija Lekari i roditelji za nauku i etiku je i osnovana na molbu uplašenih i zbunjenih roditelja. Dakle, nismo mi inicirali. Mi njima dajemo podatke i radove koji su relevantni za pitanja na koja oni traže odgovore. Ali vi njima kažete nemojte da vakcinišete. Ne, ne, to nije tačno. Ne, ja sam vas pitala. Ne kažemo, nikome nismo rekli i možete pregledati moje emisije gde sam gostovala. Ne, mi ne kažemo ni vakcinišite, ni nemojte vakcinisati. Mi samo kažemo informišite se. Mi samo kažemo informišite se iz relevantnih izvora. Kao što se ja informišem kada je u pitanju pravosuđe, ne verujem apsolutno jednoj ili drugoj strani, kao što se ja informišem kako ću da sagradim kuću, da li ću da koristim azbestne ploče ili neke druge, tako i svaki građanin naš treba da se informiše i da donese odluku na osnovu i da pristane, da da pristanak da dete njihovo bude podvrgnuto određenom tretmanu. Ja vama kada kažem u Brazilu, ponavljam, od korona umrlo 2000 beba, samo 1300 do aprila prošle godine, vi kažete ja ne znam za podatke iz Brazila, ali isto tako imate podatke iz drugih zemalja gde su vršena neka istraživanja. Rekli ste ja se bavim ovim što mi imamo ili nemamo kod nas. Šta imamo kod nas? Kod nas imamo jedan sjajan projekat koji je finansirao Fond za nauku, čiji je rukovodilac profesor dopisni član Akademije nauka Tatjana Simić. Ona je, čini mi se, juče gostovala. Ona je u okviru svog projekta, a nekoliko projekata vezano za koronu finansira naša država. Ona je otkrila da postoji genska predispozicija
ka teškim oblicima korone i da jedino i kao rezultat potencijalni takve jedne ozbiljne studije i ozbiljnog naučnog pristupa treba da proistekne personalizovani pristup. Dakle, pristup gde će se napraviti pravovremena i stručna selekcija onih rizičnih grupa kojima će ta intervencija dati veću korist nego štetu. A da li se imalo vremena za to? Da li je jedini način zapravo zaista bila ta vakcina koja će sprečiti, ako ništa drugo, onda tu smrtnost? I ponavljam, deca su u bolnici, deca su umirala, trudnice su umirale od korone i kada pogledate sve to, ako će ta vakcina, kakva god daje sa svim tim nepoznanicama... Ne možete tako kakva god daje. Svako medicinsko... Pa pitam vas, da li možemo da kažemo ako će da spreči smrt, zašto polemišemo? To je najvažnije, sačuvati život. Mora biti, pa mi ne polemišemo, mi imamo institucije koje to mogu, mora da tvrde i da garantuju. To ne određujemo ni vi, ni kolege ni ja. To određuju institucije koje su za to plaćene. Ne, epidemiolozi, Agencija za lekove i medicinska sredstva. To je ustanova koja mora da garantuje, odnosno da da sve relevantne podatke. Koja je odobrila od 12 do 16 godina. Oni su na svom sajtu prikazali sažetak gde su jasno i tačno, oni su sve potpuno tačno prikazali kakav je to preparat, u kojoj fazi istraživanja, šta je urađeno, šta nije urađeno. To da li je odobreno, ja u to ne ulazim. Pa odobreno. Izvinjavam se, molim vas, morate biti vrlo precizni. Imamo regularnu proceduru da se nešto odobri, imamo ubrzanu proceduru. Dakle, data je po ubrzanom postupku privremena dozvola. To nije isto, kao što ste vi rekli, to je odobreno. Upravo su u nijansama suština i u detaljima je suština, a ne u tako uopštenoj priči. Dakle, postoje deca koja su u određenim rizicima, vitalno ugrožena, imaju osnovna oboljenja i za takvu decu odgovorni pedijatar će sa roditeljima doneti odluku da treba da budu vakcinisana, jer će takva vakcina njima doneti više koristi nego štete. Doktor, je li dovoljno kada Agencija za lekove kaže odobreno? Je li gledamo te, je li po regularnoj ili kako ste rekli, ili to i ubrzanoj proceduri? Nama jeste, da vam kažem. Je li dovoljno to? Pa, dovoljno je zato što se sada nalazimo u ovoj pandemiji u kojoj se nalazimo i u kojoj ceo svet pokušava da nađe način kako da je stane na put. Inače ne bi bilo dovoljno. Pa sad ja nisam kompetentna da o tome govorim, ali jednostavno... Ali u situaciji pandemije... Pa u situaciji pandemije, kada imamo bolesnu decu, kada imamo decu koja su na respiratoru i kada imamo decu koja su bolesna, kojima je život ugrožen, naravno da ih treba vakcinisati. Doktore Stevanoviću, kada Agencija za lekove kaže odobreno je, evo ja sam rekla, ali to je odobreno, nisam znala, čisto sumnjam da i gledaoci baš gledaju, je li regularno ili po ubrzanoj proceduri. Kakvu razliku treba da pravimo? Nema tu neke velike razlike. Situacija sa koronom je bila dramatična, još uvijek jeste. I ne možemo da čekamo sve procedure kao u proizvodnji ostalih vakcina. Obaveza je bila države, obaveza Jalinsa je da po kraćenom postupku, a na osnovu podataka i na osnovu istraživanja i studija, da dozvolu za vakcinaciju. I to je kraj. Zašto bi sad mi filozofirali i tražili neke rezervne dozvole? I zašto ne bi vjerovali Alimsa? A o Alimsa je veoma često izložen... Kada je život u pitanju i zdravlje, doktore, moramo da filozofiramo. Jel? Ili u ovakvoj situaciji nema mesta filozofiranju, nego šta nam se da, šta je najpreče, to se radi, jel tako? Tako je. To su odluke Alimsa i vlade. Razumem, Ministarstvo zdravlja, Lekarske komore Srbije, to su sve... dovoljni dokazi da verujemo Alimsu i da vakcinišemo populaciju. Dobro. Samo za kraj, dakle, ajde da sumiramo ovu priču. Ako se odobri ova upotreba te male doze vakcine za decu od nula, odnosno od rođenja, do 5 godina, vi niste za, ne biste nikad tek tako preporučili. Mislite da to nisu dovoljno dobre istraživanje, da to ne može...
Pre svega, pretpostavljam da vi znate koja je moja pozicija. Ja sam pre svega naučnik. Dakle, ja se ne bavim ni lečenjem, ni deljenjem preporuka. Ono što, zbog čega sam u ovoj priči, to je zato što su lekari, moje kolege i roditelji prepoznali jedno drugo mišljenje koje je drugo vremena bilo prosto proskribovano. Dakle, predlažem da svaki roditelj dobro prouči dokument koji se nalazi na sajtu Alimpsa za Comirnaty vakcinu. Njeno ime je takvo. Također preporučujem da svaki lekar, svaki pedijatar pročita detaljno sažetak leka. Mislite da svaki roditelj u stanu da pročita i shvati ono što tu piše? Mislim da da. Lekar u dogovoru sa... Ne lekar, roditelj. Molim vas. To je otvorena platforma. Dakle, svako može da uđe na sajt, i novinari, i lekari, i roditelji. Mislim da za jednog roditelja ne postoji ništa vrednije na svetu nego što je to dete, je li tako? Pretpostavljam da... A koje znanje treba roditelj da ima da bi shvatio šta tamo piše? Tamo je sve vrlo jasno. Verujte mi, tamo su tabelarni prikazi, tamo se vide efekat. Vi ste naučnik, ne verujem. Vama je možda jasno, ali znate šta? U redu. Kako da vam kažem? Zato mislim da je bitno da se o takvim, o tome priča, dakle da se prevede nekome ko možda to niti ima mogućnost, niti može da shvati, niti ko je dužnost da shvati. Ko to treba da uradi, to je izabrani lekar. Dakle, mi se zalažemo da izabrani lekar preuzme odgovornost. Isto tako i sama kompanija je u obavezi da preuzme odgovornost. Dakle, kompanija prema članu 72 sponzora kliničkih ispitivanja leka mora pre početka kliničkog ispitivanja leka da osigura lica koja su podvrgnuta kliničkom ispitivanju za slučaj nastanka štete po zdravlje tih lica, a koja je izazvana kliničkim ispitivanjem leka. Pretpostavljam da svaki lekar koji će preporučiti određeni lek u kliničkoj fazi ispitivanja, zna za ovaj član. A isto tako, po istom tom članu, odnosno po drugim članovima, on snosi odgovornost. I prosto time se završava naša priča. U ovom slučaju roditelji snose odgovornost. Ne, ne, lekar snosi odgovornost. Ko snosi odgovornost? Lekar snosi odgovornost. Roditelj koji treba da odluči hoće li da vakciniše dete ili ne. Roditelj je na kraju taj koji odlučuje i nama potpisuje, ja pošto vakcinišem svakodnevno decu od rođenja, znači bukvalno od neonatusa pa do 18. godine, pre svake vakcinacije roditelj dobije papir koji treba da potpiše o mogućim retkim neželjenim, čestim neželjenim, vrlo retkim neželjenim dejstvima. Vi to morate roditelju da kažete, morate mu skrenete pažnju, roditelj može da bude nepismen, može da ne zna, ima pravo da ne zna. Apsolutno ima pravo da ne zna i često pitaju i često su jako uplašeni. Vi, ja bar tako smatram zaista, vi morate da mu skrenete pažnju, vi morate da mu kažete, znate, dešava se kada dajemo tu vakcinu, da je crvenilo lokalno, blago, otok, može da se desi to i to. A da se to u praksi svaki put i dešava? Da kažete? Da. Ja kažem. Dobro, vi za sebe govorite. Ja kažem i mislim da je to neophodno zato što roditelji ne treba da izađu od nas zbunjeni i treba da su sigurni da onog momenta kad smo dete u boli, da li oralno dajemo, recimo, dajemo rotavirus vakcinu koju dajemo oralno, znači postoje vakcine, različiti načini davanja vakcine. Znači roditelj mora da izađe siguran iz ordinacije, da kada je dete dobilo vakcinu, da je ta vakcina za njegovo dete bezbedna i da ga neće ugroziti. Pa je li izađe siguran? Iz moje ordinacije izađu. Doktore Stevanoviću, pošto ste vi, da kažem, uskraćeni za prisustvo ovde, ne zbog nas, nego prosto niste u Beogradu, što ne znači da nekad ne možete da dođete u studiju, ali evo vi završite. Šta je ono najvažnije što imate da poručite? Ko snosi, ko treba da... Ili izađu roditelji sigurni u to šta rade kada izađu iz vaše ordinacije? Apsolutno, apsolutno. Oni koji ne žele da znaju istinu i ne žele da vakcinišu decu, oni i ne dolaze. Jasno. Znači, ovo što kolegi kaže, ja bih se potpuno složio, znači, onaj izabran lekar vodi tu decu, ima jedan prizan odnos sa roditeljima i roditelji njoj veruju kao što veruju i mene. E, vi ste hteli da završite emisiju sa preporukom mojom, recimo, da li treba vakcinisati decu iz 5. godine? Da. Je li tako? Da. Mogu ja da postavim pitanje? Možete. Ako bi ja preporučio vakcinaciju 2005. godine,
da li, profesorka, da li treba da se stidim svojih sramnih postupaka? Ako sad odgovori profesorka, ona će da zaključi emisiju, tako da jeste sigurni da želite tako da postavite. Tako je, odlično. Profesorka, vama je uputio pitanje. Hvala kolega što mi dajete tu mogućnost da ja zaključim ovu emisiju. Dakle, svako ko preporuči, koleginica je to vrlo lepo rekla, mora i da da sve relevantne informacije roditeljima i da zajedno, dakle, sa roditeljem donese odluku o tome. Roditelji potpisuju, to se slažem, ali odgovornost jeste na lekaru. Apsolutno je odgovornost na lekaru. Ja također mogu da postavim pitanje, kontrapitanje, da li uvaženi kolega zna šta znači studija genotoksičnosti i kancerogenosti i zbog čega ta ispitivanja nisu urađena. Ja bi se kao roditelj, na primjer, zapitala, ja bi izabranog lekara za svoje dete, koje sada nije tako malo, pitala. Pa taj roditelj bi morao da bude vi ili neki medicinski radnik da bi to pitanje postavio. Ne, to može bilo ko da pročita. Ja vam upravo sugerišem to da sve naše institucije imaju vrlo transparentne podatke na svojim sajtovima i batut na kome piše vakcinacija dece ispod 12 godina nije odobrena. Pa mi na računu ne pročitamo sve što piše sitnim slovima. Ali evo mi se time, ne, nisu sitna slova. Slova su vrlo krupna, slova su vrlo jasna i ono što smo mi, evo ja ću i vama dati. Ali zato završavamo, dajte mi. Evo ja ću vama ovo dati, znači pa pozovite naše stručnjake, to su klinički farmakolozi koji nama pomažu u stvari, čak ni ja sve ovo ne znam. Evo to je dokumentacija za vas, vi to možete proveriti, prekontrolisati, pozvati kliničke farmakologe, postaviti im pitanja, koleginica je, ja poštujem i moje dete primilo sve vakcine, a ovog puta se prirodno imunizovalo, onda je nas prirodnim putem imunizovalo i mi smo na taj način se vrlo kvalitetno zaštitili. Dobro, doktore Stevanoviću, dakle dobili ste povratnu lopticu, ali molim vas budite kratki, završeno. Nisam dobio odgovor uopšte. A niste dobili odgovor? Ok, dobit ćete ga u sledećem ovakvom, u sledećoj emisiji kada vas budemo pozvali. Hvala vam mnogo na odvojenom vremenu, hvala i vama. Hvala i vama na pozivu. Jedna ste od televizija koja zaista omogućava drugo mišljenje i to mislim da će pomoći našim, vašim gledaocima da se opredele. Pa u tom cilju i sve ovo i radimo. Hvala vam još jednom.